Ukratko bih rekao da se ne može očekivati puno, ako možda bih da kažem ništa da se ne može očekivati od postavljike petorke, jer smo svi mi već zaboravili da je ta velika petorka već dolazila jednom u ovaj region. Oni su početkom godine zapravo isto imali ovako posete Beogradu i Prištini koje su privukle veliku pažnju. Tada je bilo reči isto o nekom sporazumu i govorilo se o tome da pretilo se nekim sankcijama, da govorilo se o tome da postoje mogućnost da budu uvedene sankcije, neke oštre mere protiv Srbije i Kosova ukoliko se sporazum ne prihvati i ukoliko se sporazum ne sprovede. Tako da ovo zvuči kao jedna repriza, kao jedan film koji smo već gledali, ali nekako problem jeste u tome što svi zaboravljamo to i svi se kao da se rodimo juče pa smo zaboravili, ne znamo što je bilo pre. Tako da, umeđu vremenu, nakon što su ta velika petorka već bila u poseti, bio je ovaj sporazum francusko-nemački koji je kasnije preimenovan u evropski predlog, koji je prihvaćen u nekom obliku kroz onaj briselsko-ohridski dogovor, ali od tog sporazuma se nije ništa realizovalo. Dakle, umeđu vremenu, znači nakon njihove posete, ne samo da taj sporazum koji su oni tada tražili da se prihvati nije sproveden, već je čak urušen i sporazum pre prethodni sporazum, to je briselski sporazum 2013. godine, pa možemo reći svi prethodni dogovori iz tog procesa. Tako da zapravo to pokazuje koji su realni dometi njihovi diplomatski. Dakle, oni da su imali zaista moć i snagu da iznude, da ne kažem, prisile ili podstaknu strane da preuzmu obaveze i sprovede ih, oni bi to već uradili. Tako da zapravo ovo pokazuje da oni nemaju, ja to govorim da kažem, nemaju ni štap, ni šargarepu, ni za Beograd, ni za Prištinu. I ovo sada nova inicijativa pre svega pokazuje slabost, pre svega pokazuje zapravo da oni ne znaju kako da ovom situacijom upravljaju kada zapravo rade istu stvar, a očekuju drugačiji ishod. Ukoliko bi se zaista došlo do toga da se neki novi sporazum insistira na njihovom prihvatanju, to bi samo stvorilo veću konfuziju. Jer nije nikome više jasno šta je merodavno, dakle koji su to sporazumi, šta više važi, da li važi rezolucija 1244, da li važi briselski sporazum, da li važi ohridsko-briselski nove godine. I onda bi se zapravo samo još jedan novi nivo sporazuma i preuzetih obaveza tome svemu dodao, da nikome više ne bi bilo jasno šta je ono što važi i svako bi opet mogao da bira ono što mu odgovara iz bilo kog od tih dokumenta. Ja bih čak rekao jednu stvar koja možda zvuči malo smelo, a to je da je upravo njihovo insistiranje na tim sporazumima kad im vreme nije dovelo do ove situacije. Ja smatram da nije zreo trenutak za nikakve sporazume. Dakle, konkretno Priština ne želi nikakav dogovor o zajednici srpskih opština, a Beograd, s druge strane, ne želi da uđe bilo kakav sporazum koji bi doveo do toga da nepriznavači iz Evropske unije i NATO priznaju Kosovo. A to je bila zapravo namera iz ovog francusko-nemačkog predloga. Da se zapravo omogući da Kosovo dobije priznanja od tih pet zemalja koje ga ne priznaju iz Evropske unije i da možda postane deo NATO. To je Srbiji bilo prihvatljivo. Tako da strane zapravo, ja mislim da su obe strane krizom odgovorile na to nametanje sporazuma, i da zapravo to insistiranje na sporazumima i to forsiranje sporazuma koje više odgovara Evropskoj uniji, koje više potrebno Evropskoj uniji nego stranama, dovodi do radikalizacije situacije na terenu. I zapravo najbolje što je mogli da urade oni jeste da odustanu. I da zapravo odustanu bilo kako insistiranje na novim sporazumima i da za neko vreme ovu stvar pauziraju. Dolazak ovih drugih predstavnika zajedno sa Lajčakom jeste zapravo signal da međunarodna zajednica u celosti stoji, ili taj zapravo kvinta zapravo, da stoje iza njegovog rada. Međutim, ponovo, kao što sam rekao, oni su dolazili već sa Lajčakom i opet oni dolaze rezultate, ali čak i u ovim okolnostima globalnim, kada zapravo, evo sada sa izbijanjem rata u Izraelu, postoje mnogo veće pretnje po bezbednost i same Evrope od situacije na Kosovu, tako da ukoliko to njihovo, kako kažem, to sekundiranje Lajčaku ili to što se pojavljuje kao neki prateći vokali Lajčaku, ako to u januaru nije dalo rezultate, sigurno neće dati ni u oktobru.